Varanje! Oh no! Ne! Pokaži mi ruke. Dobro jutro, razrede. Vaše vežbe. Oh, da. Okej. Oh no! Oh ne, slomljena je. Cool! Molim te, mogu li da pozajmim tvoju olovku? Ne. Oh no! Vreme je da predate vaše radove. Dobro. Super. Savršeno. 5+. Ne, ne, ne. Vanja, veoma loše. 1-. Oh, ne. Vanja, dođi do table. Ja. Učitelju! Vanja vara! Varanje. Ne. Pokaži mi ruku. Varanje je veoma, veoma loše. Oh no! Vreme je za odmor. Oh, yes! Oh no! O ne, zaboravio sam moju užinu. Oh, da. Oh, da. Mogu li? Mogu li? Naravno da ne.
čas je gotov, vidimo se sutra. To! Konačno, ovaj dan je gotov. Jedva čekam sutra svoju žurku. Kakva žurka? To je moja rođendanska žurka. Jesam li pozvana? Naravno da ne. Zdravo sestro, kako ti je bilo u školi? Loše, Vanja nije moj prijatelj. Pa kako se ponašaš prema njemu u školi? Ne. Oh no! Vanja vara! Mogu li? Mogu li? Naravno da ne. Moraš da budeš dobra i da poštuješ svoje prijatelje. Da. Izvini, izvoli prvi. Ne, ti idi prva. Ne, ti. Oh no! Možeš da uzmeš moju hemijsku. Ja želim ovu. Okej. Vanja, izađi do table. Tri, jedan, dva, tri. Pet, jedan, dva, tri, četiri, pet. Pet. Gotov sam. Aha, dobro, dobro. Idi sedi, molim te. Vreme je za odmor. Jej! Oh no! Ponovo sam zaboravio svoju užinu. Oh no! Možeš uzeti moje. Hvala. Manja, želiš li da dođeš na moju žurku? Ja? Da, jer si moj prijatelj. Veoma lepo, deco.